Dobro jutro, gledate i slušate Hoću da znam BDV2, moj ime je Nataša Odalović, a gost u studiju Branislav Dimitrijević, istoričar umetnosti i kustos ovogodišnjeg Oktobarskog salona. Dobro jutro. Dobro jutro. Mi smo malo čudno najavili, ali ne bez neke, ovu emisiju. Rekli smo da ćemo pokušati da objasnimo, znači, tu neku ovogodišnju krilaticu pod kojom se odvija Oktobarski salon, dakle Good Life ili Dobar život, a rekli smo kakve veze ima, dakle, i Oktobarski salon i Dobar život sa apsolutnom korupcijom, sa uraganom Sandy, sa čim smo još naveli, sa subverzijom u kulturi i raznim drugim. Sad možemo da nabrajamo dalje, dakle, sa prisluškivanjem visokih državnih funkcionera i da vidimo kako to nekim ljudima koji se, recimo, u Srbiji danas bave umetnošću, takođe iz jednog drugog aspekta, koji su uputili vrlo kritičke strelice na račun ovogodišnjeg Oktobarskog salona, nikako nije jasno kako to umetnost unutar sistema može da bude subverzivna, a da ipak bude umetnost, nego misle da je to nekakav treš ili da je to namerni treš koji je srbomrzački treš, ali pa pokušava da učini nešto nažal o kulturi. Evo, otprilike, to su teze koje sam ja uspela da pohvatam čitajući press clipping koji je vezan za ovogodišnji Oktobarski salon, koji se završava kada? U nedelju, znači još ovaj vikend, mogu posetioci od 12 do 8 da dođu da pogledaju izložbu u bivšoj zgradi Geodetskog zavoda. E, ajde onda da krenemo. Znači, kako bi sada kustos nakon svega što je prošao, video je ljude na izložbi, video je kritike i dobre i veoma loše, imao šta da kaže za sam početak? Pa, znate, postavili ste pitanje nekakve vrste subverzije i može se reći da je umetnost uvek nekakav oblik subverzije. Jer on, po mojem mišljenju, je najboljih definicija razlike između kulture i umetnosti, a često se ta dva pojma brkaju na neki način, je dao jedan američki skulptor Karl Andre, koji je rekao: kultura je ono što drugi rade meni, umetnost je ono što ja radim drugima. Što će reći, kultura je nešto u čemu ste vi rođeni, u čemu na neki način kroz neke ritualizovane prakse dolazimo do toga da, ne znam, se ismejavamo žrtvama uragana Sandy ili na neki način, na bilo koji način ispoljavamo nešto što dominira nekakvim javnim poljem, a umetnost je uvek neka vrsta individualne subverzije toga. Umetnost je najčešće i često može biti antikulturna. Znači, nisu te dve stvari nužno nekako zajednički vezane. Tako da, e sad, ova izložba o kojoj govorimo nije mišljena kao nekakva provokacija. I ona je, šta više, mišljena kao na vrlo nežan način razgovora sa jednim prostorom, sa njegovom istorijom, sa nekim njegovim... A ispala je provokacija? Pa dobro, ne, za neke ljude je možda ispala provokacija, koji su, naravno, uvek gledaju ideološki. A pazite, kod nas i dalje postoji neka vrsta potpuno, kako dažem, retrogradne ideološke borbe za pravo na ostvarivanje nekakve nacionalne, tradicionalne uloge umetnosti u društvu. Pa hajde da se, Branislave, zadržimo na toj provokaciji, budući da se tu i slažemo, i sami ste rekli na početku da je umetnost uvek subverzivna, a da je zapravo provokacija, i ukoliko umetnost nije provokativna u sistemima kakav je naš, recimo, i svako društvo prema kome treba imati nekakvu kritičku distancu, možda je prava stvar upravo to. Da proverimo sada na licu mesta šta je tu provokacija i za koga. Zato što to zapravo par excellence se pretvorilo u političku priču. Ali hajde prvo da lociramo za one koji ne znaju gde se, u kojoj to zgradi se dešava i zašto je ta zgrada toliko bila sporna. Znači, to je jedna od najlepših zgrade u Beogradu. Ljudi je često i pominjuju kao jedna od najlepših zgrada. Ona je izrađena 1905-1907. godine i zanimljivo je da je odmah čim je izrađena postala predmet polemike. Evo da se odmah počnemo zapravo priču odatle. Stevanović, Nestorović, arhitekte ovoga zdanja, su bili napadnuti od strane onih arhitekata koji su zagovarali nekakvu potrebu za stvaranjem autentičnog nacionalnog stila. To se u to vreme zvalo srpsko-vizantijski stil. I oni su smatrali ta zgrada, budući da je ona neobarokna sa nekim secesionističkim elementima, zapravo predstavlja nekakvu vrstu uvoza
nekakve estetike iz Evrope, da to nema veze sa našim nacionalnim identitetom, da je to primjer jednog jeftine reciklaže, jel da nečega što su, nešto, nekakve estetske norme koje su drugde napunjene, nema veze sa ovim identitetom, našim. I kad pogledate ta priča, i to ono što kaže i Dubravka Stojanović u intervju u ovoj knjizi koju smo objavili, je da, se ne, da je nevjerovatno da su iste teme, znači, su početkom 20. veka i početkom 21. veka. I dalje su teme da li je ova izložba dovoljno predstavila nacionalnu scenu, da li je u njoj se vidi tradicionalne nacionalne forme i tako dalje. I to je onda i vi u ovakvoj sredini koja je toliko konzervativna kao što je ova, aj sad možemo da pričamo o tome zašto je konzervativna, ovaj, vi kad god uradite nešto što nije deo mantre nacionalne ideologije u kulturi, vi de facto radite neku vrstu provokacije, hteli to ili ne. Ja nisam imao nikakvu nameru da zaista ovakvom izložbom ni Mika Hanula, ni ja, ni umetnici koji smo to radili, uradimo bilo šta provokativno. Kao što rekao, baš smo hteli uradimo nešto vrlo nežno i nešto vrlo, kako dažem, usklađeno sa samom istorijom i tim fizičkim aspektima ove kuće. Dobro, u kojoj smo radili. Dobro, nismo rekli koje kuće, dakle, to je zgrada Geodetskog zavoda. To je zgrada Geodetskog zavoda koja je sagrađena kao Beogradska zadruga, znači, da odmah bude jasno, Geodetski zavod, odnosno Geozavod, Geološki zavod zapravo, kasnije Geozavod. Ona je sagrađena kao Beogradska zadruga. Glavni financijer je bio čuveni Luka Ćelović, Trebinjac, tadašnji bogataš, možda neka vrsta tajkuna toga vremena, ali koji je osjetio potrebu, za razliku od ovih sadašnjih, da znači investira u nekakvu velelepnu zgradu koja je zapravo trebala da bude neka vrsta prve srpske berze. Pojavila se potreba zbog te velike trgovine, pre svega sa Austro-Ugrskom, trgovine žive stoke, suvoga voća uglavnom i tako dalje, se postavila ta potreba, se napravi neka zgrada koja će se ugostiti, ta prva srpska berza koja je prethodno bila u stvari jedna tabla u kafani Bosna. Međutim, 1907. godine već izbija carinski rat sa Austro-Ugrskom. Znači, već tog trenutka je već ta osnovna stvar zbog čega je ta zgrada izrađena je dovedena u pitanje. Da. Zatim Balkanski ratovi, Prvi svjetski rat. Nakon Prvog svjetskog rata, za potrebe novog tržišta, jugoslovenskog tržišta, zida se zgrada berze, današnji etnografski muzej. Luka Ćelović ostavlja tu zgradu kao zadužbinu u Beogradskom univerzitetu, što je opet jedna od tih priča koje se mogu porediti sa ovim današnjim vremenom. I onda odlukom kralja Aleksandra se tu prvo taj geološki zavod useljava, isto tako nakon Drugog svjetskog rata ta namjena se nastavlja. Sa aurizacijom 70-ih dolazi do problema u međuljudskim odnosima, kako se tada govorilo u samom geozavodu. Dolazi do raznih oblika lošeg poslovanja u njoj. S druge strane, u njoj su opet snimljeni neki od najbitnijih filmova koji su snimljeni u Jugoslaviji. Recimo, Majstor Margarita je tu snimljen, čuveni film Saše Petrovića. Zatim, film Slučaj Harms, kojim prekazujemo na ove izložbi, koje meni kao kustosu bio jako važan, jer je to bio film u kom sam prvi put zapravo taj prostor video. I sad šta se dešava kad vi vidite neki prostor u prostoru neke fikcije, neke pripovesti i odjednom fizički uđete u njega? Kako vam to zapravo izgleda? Kao što znate, u tom filmu ta zgrada je Petrograd 20. i 30. godina. Znači, vi zapravo ste stalno u nekoj situaciji između neke fikcije i nekakve fizičke realnosti i sama ta zgrada zapravo govori o tome. Da. Ono što je prateća, da tako kažem, forma još koja može biti i smatrana delom samog salona je knjiga, dakle Good Life, fizički narativi i prostorne imaginacije, gde su se našli tekstovi i intervjui ljudi koji su se bavili ovom temom. Ono što je nekako zajedničko za sve jeste taj osvrt na samu zgradu koja, kako reče Mija David, posle ove izložbe, ko zna da li će više zapravo smeti ikada i da se koristi, s obzirom da je tako krhko zdanje oko kojih ste imali problema i sa vlastima, da li će vam dozvoliti ili ne da se tu izložbu uopšte održi, s obzirom da nije imala valjda, šta, aparate. Protivpožarni nije bio problem, bio čisto protivpožarni problem, kao što i svaka zgrada u Beogradu, jedna zgrada, mislim, u Beogradu nije u potpunosti protivpožarno bezbedna, pa nije ni. Naravno. Dakle, sama ta zgrada je sada nekako se skrenula pažnje na nju iz više aspekata. Možda će nekom pasti na pamet da je renovira, da shvati da je to
nekakvo nacionalno bogatstvo i da bi je trebalo sačuvati ili možda zaista od nje napraviti neki prostor stalni za nekakve izložbe. Ali ono na što se svi, hoću reći, osvrću i u ovoj knjizi je upravo ta modernost kao incident. Dubravka, koju si malo pre pomenula, Stojanović, je u ovom intervjuu koji si ti sa njom uradio najviše o tome govorila. Kakva je to simbolika te zgrade kao incidenta? Malo je na početku i si rekao nešto više o tome, ali hajde nešto više da čujem. Pa, znači, ta zgrada je, pazite, u istoriji Srbije su razne situacije koje su označavale progres, bile incident. Evo, recimo, priča o čoveku koji je zapravo elektrifikovao Beograd, inženjeru koji je bio zaslužan da je Beograd bio jedan od prvih gradova u Evropi koji je imao električnu struju. Kad vi čitate novine iz tog vremena, šta su novine pisale o njemu i kako će ljudi da izgore i kako će sve da se zapali i kako će svi da poumiremo zbog toga što je struja da se uvede u Beogradu, vidite da postoji tu jedna permanentna logika da kod kogod pokuša da uvede nekakav modernizujući princip, a svi modernizujući principi donose i neku vrstu žrtve, jel da oni nisu sami po sebi dobri, oni imaju samo neku potrebu za progresivnom putanjom. Da, oni su, šta, incident? Pa oni su uvek, oni moraju na neki način da se pojavljuju kroz neke događaje, mi te događaje možemo nazvati incidentima, ali vi morate da u jednom trenutku doneste neku odluku da umesto, ne znam, tramvaja sa konjima imate električni tramvaj. Jel da? I ta odluka je nekako zdravorazumska. Međutim, ja mislim da se ona ovde kod nas uvek prevodi u neku vrstu incidenta. Kao i ovo sa Bus Plusom. Stvarno, mislim, meni je zaista fascinantno šta ljudi imaju protiv toga da ulaze na prednja vrata. Ja stvarno ne razumem, sve drugo razumem, ali ne mogu da razumem da je to sad tema. Pored svih tema o jednoj zemlji gde sve raspada oko nas, vidim, koliko vidim među ljudima koje ja čak poznajem, to je jedna vrlo česta tema, je ta prednja, zadnja vrata. Da, da, da. Ali nismo završili. Dakle, incident se dogodi i sad pričamo ponovo o zgradi. Ona je sagrađena i bila je za to vreme nešto potpuno novo što je mnogima smetalo i bolo oči. I onda šta se desilo? Prošlo je vreme, zgrada je počela da se ruinira. Pa nije bolo oči, ona je prosto sagrađena u delu grada koji treba da bude centar Beograda. Znači ta Sava Mala, takozvana Sava Mahala. I zapravo je bila po prvom urbanističkom planu predviđena da bude centar grada. Znači tu je željeznička stanica, željeznički most je bio pre toga izgrađen, isušena je takozvana bara Venecija, hotel Bristol se zida, ova zgrada se zida. Znači zida se zapravo jedno novo jezgro. Međutim, nakon Prvog svetskog rata zapravo se centar grada prenosi na Terazijski greben, tako da je stalno... A šta biva sa zgradom? A zgrada ostaje, znači zgrada postaje taj geodetski institut i počinje se nalazi u onom delu grada koji se više, sve više i više zapušta. Danas je tog deo grada kroz koji još uvek prolaze teški kamioni. I znači niko ne želi... I zgrada propada. Znate šta, zgrada propada kada se ne koristi. To je, ako svakog arhitektu pitate, najbolji način da upropastite jednu kuću je da je ne koristite. Znači, zgrada se ne propada od korišćenja, ona propada od nekorišćenja. I sada kada prevedemo branicu... I ona nije u toliko lošem stanju. Pazite, to izgleda ne bude neka mistifikacija. Ona nije u toliko lošem... To je jedna vrlo solidna zid. To je prva zgrada u Beogradu gde je korišćen armirani beton. Korišćeni su stubovi od švedskog granita, od materijala koji je Hitlerova arhitekta Speer najviše volio da koristi. Znači, vrlo ozbiljno sagrađena zgrada u kojoj je zbog lošeg održavanja jednostavno su pojavili pre svega problemi sa vlagom, jel da, i ta vlaga je onda krenula uglavnom da zapravo pravi tu problem. Znači, ja mislim da nije potrebna nekakva ogromna investicija da se ta zgrada nego je potpuno jedna odluka šta će se on biti. Dobro, ali to je drugo pitanje. Mi pričamo na... Da li zna se, ona je pripada ministarstvu prosvete, odnosno, pardon, pravde, i tu bi trebali da budu useljeni vrlo važni državni organi, ombudsman, poverenik za zaštitu informacija i pravosudna akademija koja je već tu useljena. Dobro, ali to je, dakle, jedna druga priča. Mi pričamo, dakle, o simbolici toga. Zgrada je puštena da propadne. Ono što se ne održava, rekli ste, propada. Tako je i sa kulturom. I to je ono zapravo što je na neki način i bila ideja, ili je bar ideja vaših sagovornika, da ukaže, dakle, na to propadanje,
da ukaže na to da je modernost uvek samo incident koji prosto iskoči u jednom trenutku i onda se zatomi. I da se negde kultura doživljava kao opasnost ili se doživljava u onom, sad možemo sad da idemo i na taj deo vaših kritičara, u onom strogo tradicionalističkom smislu u kome ona treba da bude nacionalna i u kome svako suočavanje, kao što ovaj Oktobarski salon jeste bio suočavanje nas sa nama samima i sa onim u čemu živimo, je naišlo na kritiku. Pročitala sam nekoliko tekstova na koje ste mi ukazali. Šta je ta tradicionalistička kritika koja kaže da je Oktobarski salon ove godine zapravo jedno ruganje srpskoj nacionalnoj kulturi i neželja da se sa tom kulturom, sa slikarstvom izađe u svet, nego da se pokazuje takav jedan treš, prljavština, sve to što je bilo izloženo u zgradi? Nije nikakav, mislim, prosto je jednostavno ideološko je pitanje, to isključivo. Naravno. Znači, to je prosto, postoji i dalje jedna grupa ljudi koji smatra da rutinskim održavanjem nečega što je, kao kažem, potpuno drugorazredni likovni izraz, vi zapravo i dalje treba da obavljate neku vrstu, možem, terora nad kulturom, gde sada treba da se i dalje ponavljaju određeni ritualizovani obrasci. Najveći problem ovoga društva je ponavljali ritualizovanih obrazaca. Znači, mi očigledno imamo društveni problem. To je svima jasno da imamo društveni problem, jer ovo društvo se puca po šavovima, ljudi odlaze odavde, svako gleda jedva čeka priliku prvu koju je mlađe da eventualno ode odavde i tako da sad ne ulazimo u tu vrstu kuknjave. I zamislite sada kao odgovor na to gdje trebalo da bude nekakav povratak na nekakve tradicionalne vrednosti koje su uglavnom zasnovane na nekakvim 19-vekovnim modelima, nekakvom realizmu ili romantizmu iz 19. veka u kojima je stvari stvoren jedan predmoderni svetonazor. I o tome govorim, pitanje je ovde da li se ovde temeljna modernizacija u Srbiji uopšte i dogodila. Znači, to vam je kao pitanje, na primjer, nekakvog egalitarizma koji postoji u Srbiji, ali koji je predsocijalistički egalitarizam, koji je egalitarizam jednog plemenskog tipa, gde svi smo jednaki, ali nismo jednaki na način na koji su to promišljali socijalisti, recimo 19. veka, jel da, gde su govorili zaista o tom pitanju, ključno pitanju čovečanstva, jednakost jednog ključnih temelja savremene civilizacije, moderne civilizacije, da. Također. Eto, to me zagovorilo u 19. opet kao incident. Ali dalje je to, kod nas je to, dajte se pitanje, nekako predmoderno shvatanje egalitarizma, u kome zapravo je identitet isključivo vezan za naciju i ni za što drugo. I vi ako društvo formirate u 21. veku koji će isključivo biti vezano za ideju nacije, imate najčešće ili kič, kao što recimo u Makedoniji imate svojim građanjem sa tog novog identiteta, jel da, baziranog na Aleksandru Makedonskom, jel da, ili imate nasilje. A u ovoj zemlji je nasilje normalno sredstvo komunikacije. Znači, mi dalje govorimo o tome da iz godine u godinu, već u slučaju, naravno, gej parade se tu mora stalno nameći, znači slučaj da država svake godine kaže ne, mi nismo u stanju da sprečimo nasilje. Znači, svaki put vam šalje država tu istu poruku, da zapravo ne može do kraja da vas zaštiti. Znači, da ni vas ni mene, ona ne može do kraja da zaštiti. Da uvek postoji zapravo neko jači, da u društvu postoji neko jači. I taj neko jači je uvek vezan za nacionalnu paradigmu. Uh-huh. Jel da, kad je taj neko jači da nije vezan za srbovanje, za svu, kako da kažem, sav kič nacionalne ali estetike koje je... Ali oni bi vam upravo odgovorili suprotno, ajde sad ja da se trenutno ad hoc stavim u tu ulogu. Dakle, odgovorili bi se suprotno da ono što je anacionalno i ono što upravo ide za tim da se nacionalno po njihovom mišljenju sakrije i za tomi, je jače. Ta subverzivnost, pogotovo ako je u sistemu, videli smo na primjeru recimo Narodne biblioteke i slučaja Sretena Ugričića, koji je bio problem upravo zato što je bio to, subverzija u sistemu, da je bio neko ko je van, ko nije bio direktor Narodne biblioteke, pretpostavljam da to uopšte ne bi bio nikakav problem, zar ne? O tome se također govori u ovoj knjizi. U tom smislu kažem, oni koji vas kritikuju smatraju upravo da ste vi jači, da je ova strana, da kažem, moderna, strana koja teži modernosti ili koja se, da kažem, u nekom
pejorativnom smislu naziva proevropljanska i tako dalje, ta koja se zapravo odriče svega nacionalnog i koja ga namerno sakriva od svega. Ne, ona nije, mislim, ona je u ovoj sredini apsolutno slabija, to je poznato već godinama, iz decenije u deceniju, da, kako da kažem, postoji jedna skupina ljudi koji pokušavaju da kažu da društvo mora da se pogleda, da mora da imate neko zrcalo, da morate imati neko gledalo kod koje ćete se pogledati. Međutim, i dalje se to ne dešava. Zato što je nacionalna svest bazirana na mitu, a kritička svest je bazirana na demistifikaciji. I vi, svaka demistifikacija pogađa to tkivo tog nacionalne mantre. Jel da? I prema tome, nije, mislim da je dilema takva uvek u tome da svako od nas koji pokušava da govori na drugačiji način ispade da nije Srbin, jel da? Mislim, to je valjda verovatno uvek neka vrsta teme, jel? A znači, važno je što reče Slobodan Antonić, biti Srbin. A zašto bi neko Srbin... to... Prema recimo, na primjer, jedan od tih ljudi koji su me jako napali povodom ove izložbe je Nikola Kusovac, jedan moj stari kolega, koji je tog nacionalne, kako da kažem, provinijencije, ili tako on sebe vidi, koji je mene u nekom tekstu rekao za mene da sam ustaški bojovnik. A zamislite, meni su članovi moje porodice stradili u Jasenovcu. Znači, ja sam jako osetljiv na takvu vrstu optužbe. To mi je zaista promakno. I na primjer, to su onda te stvari kojima više teško da je govoriti, teško da je zapravo, vi pomenuli ste recimo taj tekst u pečetu, na primjer. On je rutinski napisan tekst zbog toga, iz prostog razloga što sam ja umešan u nekakav projekat i oni će da uvek isprate svaku stvar. I uvek će da kažu kako je, ne znam, mene moj otac postavio na neko mesto, ne znam na koje je to mesto mene moj otac postavio, da je, dakle, uvek postoji ta nekakvo traganje za nekakvim poreklom vašeg antisrpstva. Uvijek ste jako sumnjivi nekome drugome. Kao da se o tim stvarima ne može, kao da se ne može konačno govoriti o ovoj sredini kao jednom društvu. Jel da? A ne kao jednom plemenu ispod šljive. Znači, u tome se radi. Znači, ja prosto hoću da govorim drugačiji način. I ovim svim stvarima, drugačiji način, se konačno oslobodimo više takve mantre. Da, no, da, zaista nisam znala da je toliko daleko otišlo u kritikama. To je nešto ranije, napisano, to nije imalo veze sa ovom izlužom, to je imalo veze s nekom prethodnom situacijom, jel da, ali kažem, tu postoji jedna predistorija, jel da, zbog ja svojim poslom bavim već više od 20 godina. Međutim, ja mislim, evo, da će mnogi ljudi želeti, mislim da će naši gledalci želeti posle ovoga svakako da odu do nedelje do zgrade Geodetskog zavoda i da vide tu izlužbu, šta je to u njoj toliko subverzivno i toliko strašno da je potaklo takve komentare. Ali evo za sam kraj, dakle, taj naslov Good Life, dobar život, naravno ironično, pretpostavljam. Ne, nikako ironično. Ali deljene su u tom takvom prostoru, u takvom izložbenom čudnom prostoru, zaista, deljene su slatkiši. I to je nekako isto izazvalo... Jeste, jedna umetnica je, na primjer, sedam dana bila šegrt u onoj bombonđinskoj radnji u Gavrila Principa ulici, znate, onaj stari, posljednji bombonđe u Beogradu, i savladala je zanat pravljenja slinjenih bombona i rahat lokuma, tako da to ima naravno veze s tom slatkoćom. Ali ne, nismo bili ironični, mi smo zaista preuzeli taj pojam od Aristotela. Znači, to je Aristotelov pojam. Gozba. Ne, ovaj Aristotelov pojam dobrog života, po kome je zapravo dobar život neka vrsta kontemplativne aktivnosti, znači dobar život nije ono što se obično misli nekakvo bogatstvo, lično neko zadovoljstvo, a istovremeno nije ni nekakvo čast i, kako da kažem, ideja nekakvog moralnog, kako da kažem, svetionika, jel da, nego zapravo neka vrsta samoostvarenja. Znači, gde vi zapravo reflektujete stalno u vlastitu poziciju i pokušavate da se sami ostvarite, da zapravo ostvarite ono što ste vi, ono ljudsko u vama, da se zapravo sami propitate i tada vodite zapravo dobar život. Ili kako je neko rekao u ovoj knjizi, kultura je ono što je skup onih priča koje čovjek može sam sebi ispričati o sebi. To je ta definicija dobrog života. To su te priče gde se ljudi pričaju jednom drugome. Što ne znači, ali su svi shvatili ironijski, jer evo i mi smo malo čas, kad smo se sreli, počeli priču o tome
kako ljudi umiru, naslov kako, je takav koliko je da ljudi koji su nestali, on otvara mogućnost da ga ljudi živimo. Upravo je zato takav naslov izvrnut koji neće odmah, koji će izvrti koji ljudi različite vrste reakcije. Taj naslov nije teza. Taj naslov je zaista pokušaj da ljudi promisle i sami svoje mogućnosti kako tumače, šta za nekoga znači dobar život. Da li je to ironično, da li ovoj zemlji dobar život može da vode samo bogataši? Ja samo kažem, mogu da dobar kažem... Dobar život nije pitanje toga, dobar život je nešto potpuno, potpuno drugo. Na samom smo kraju i ja samo mogu da kažem, bez obzira na ovo posljednje sada, da to nije ironija, nego da je dobar život dobar život. Ono što se dešavalo na ovogodišnjem oktobarskom salonu, možda je najbolje ovdje sročeno u naslovu Vladimira Arsenijevića teksta, Teror u lavirintu Geozavoda ili tri epizode romana u slikama i tako dalje. Teror. Teror, ali pozitivni teror. Dobro, u Vlajcinoj priči to je zaista jedna priča o tome. Inače, ova izložba, ja bih to evo da kažem, da prosto je, ja pozivam oni koji nisu imali prilike da dođu, ona je zaista napravljena tako da omogući ljudima neku vrstu fizičkog iskustva prostora. Znači, izložba je nešto drugo od pozorišne predstave, od biskopa, gde imate neku statičnu situaciju. Aktivna, dinamična situacija. Izvolite sutra i prekstra još. Izvolite sutra i prekstra još, pa se onda zatvara ovogodišnji oktobarski salon. Imate šta da vidite. Branislav Dimitrijević bio je gost današnjeg izdanja emisije Hoću da znam. Ja vas pozdravljam. Vidimo se sljedeće nedelje. Prijetno. Ostanite uz B92.